voda vozi sad on je u auto. Nešto, mi ti venetim, nešto. Bili ste u vodi, Radi. ste na gradu, bili ste na snegu, tukli ste ono... Dobro. I danas je vaš zadatak da budete malo i u vazduhu. Slikanje na trampolinu je vrlo često pojava u vodi. Mnogi koriste trampolinu i u magazinima i u reklamnim kampanjama. Deluje možda malo opasno, ali dobit ćete sve instrukcije i nadam se da ćete danas konačno poraditi u ovoj situaciji na vašim izrazima lica i na tim emocijama koje želimo da dobijemo od vas. Hajmo spremanje. Šta tebi? Gracija tim se pobrinuo da današnji styling devojaka bude u skladu sa trampolinom, šareno i veselo. Imate danas jednu dodatnu motivaciju. Ko danas bude najbolji na snimanju, dobija i ovu srebrnu ogrlicu i priveze. Popuste svi. Plasirana dobija kutiju. Uvek dam sve od sebe kada idem na slikanje, bez obzira na to da li imamo nagradu ili ne. I daću sve od sebe. Zadatak mi je super. Mislim da će ovo da bude mnogo zanimljivo. Ne sviđa mi se današnja tema za fotoshooting jer se plašim trampolina i nisam nikad skakala. Kad sam bila mlađa, sa mojim folklorcima sam na Kopaoniku kasne sate provalila u trampolinu i skakali smo, vrištali i čula nas je cela planina i onda je policija zvala naše nadležne, toš našeg koreografa i javila da smo mi provalili na tuđu posljedicu. Ženu koja je naopako se obukla. Pa ne okrećeš se ti, nego ti okrećem suknju. Fotografisanje na trampolini je specifično po tome što se naravno traži određeno umeće od devojaka, traži se da budu sposobne da se ne plaše. Opruženo telo takođe. Sa nogama možeš da radiš šta god ti Ne možeš da radiš šta god hoćeš. gledaj da te bude uspravo. Mama, što radi? I tako dalje, ali uvek opruženo telo. Ili da pademo ovdje da se razbije. Mama, što radiš šta god hoćeš? Izraz lica, onako, kao da se slikaš, znači kao da je fashion slikanje. Što jeste fashion slikanje samo u vazduh. Ma može slikanje sad. Ajde. Ne, možeš strano i tako. Dobro. Uvijek ima nešto da kaže i mislim da će biti tako i ovog puta, međutim ona se prilično dobro snalazi. Mislim da nije za ovo skakanje. Kako mi je? Posle kad skinemo šminku i sve da dođemo da skačemo sve. Od Ane Minkić smo danas konačno dobili neku drugu emociju, malo nekog sreće i veselja, a da nije seksi, nego da je zaista prirodno i poletno. Stigao je novi broj Gracije. Lepotice ne mogu da dočekaju da vide fotografije. To je neki osjećaj koji ne može da se opiše, vidjeti sebe u časopisu, svoju sliku. Dok sam u kući, uopšte nije u glavi šta se dešava napolju i koliko smo mi aktualne napolju i po pitanju toga u koliko se časopisa nalazimo, gde su naše slike, šta se piše o nama, potpunosti smo odvojeni od svega toga i jednostavno nisam svesna. Evo sam ja! Ne verujem! Ovo što nam Miša predržavao haljinu, pričala sam. Ne pričam se svi. Drago mi je da je većina slika koje su bile Gracije. Nikakva karatizma, bio si svisto. Super je osjećaj. Bio si meni. Neda je na redu da pokaže Ne, koliko je vadi. poziranje na trambolini inspiriše. Piše. Nedo, znaš o čemu smo pričali prošle nedelje? Znači, molim te, izrazi lica, želim nešto drugo da vidimo od onoga što je uobičajeno za tebe, okej? Okej, naravno. I drži suknju. Tako je. Bravo.
Prestani da se pućiš, molim te. Da, to je jako dobro. Osmeh hoću. Danas sam od Nede očekivao da Evo ti ga radim. nam daje nešto sasvim Ne, novo i volim. drugačije i ona se dosta Da, potrudila. ne. I mogu da kažem da je ovo što se tiče naših zahteva jedno... Moraš da skali, treba li bilo da... Super. Super, to je super, to je. Znači vredilo ono što... Radimo. Trudila sam se, znaš, bila sam kući u kupatilu, to da Vadi, znaš. vadi. Slovene dane sam provodila u kupatilu ispred ogledala vežbajući izraze lica na kojima mi je Miša rekao da poradim. Stvarno, pred ogledalom sve. Stvarno. Ovako, slatko. Pa onda seksi. Ne seksi, ne može. Bez seksa. I tako. Vidi se. Šta je da radila? Drago mi se. Ne, ne, ne. Iako je ovakvo fotografisanje zahtevno, devojkama je i vrlo zabavno da poziraju u vazduhu. Kad sam skočila par puta na trampolinu, Bude možda nije onda su, jeste- ne znam, mi u glavi bilo milion nekih poza i to sam uspela da uradim, skakala sam i nisu mi dali na leđa, ali na guzdu, pa u letu. Bojana se danas opustila i potrudila se da bude drugačija od ostalih. Menjala je fizionomije, da kažem, menjala je poze tela i to je sve odlično ispalo. Stigli su tvoje beauty fotografije i odmah možemo da ih stavimo u book. Jo, što je lijepo! Sviđa? I ovo. Jako su mi se svidele fotografije, presrećna sam bila i jako sam Ne može, može. zahvalna na Šta tome. ti se? Hoćeš prvo, može. Katarina i Nera su kao leptirići iznad tramboline. Ja bih te molio da ti noge ne idu skroz do dupeta, nego po 45 stepeni lepo ih izduži. Bio si sa... Čini se da je došlo Gde konačno ne- nerednih 5 minuta. Ovo je prvo snimanje gde ona dala ono što nam treba. A ja se nadam da su moje fotografije konačno dobre. Gde su strane? I još jedno iznenađenje. Maksim sa Dejaninim zavodljivim fotografijama. Dejanine fotografije, ono što je rekla da neće da pozira tako, pa ipak ispozirala te fotografije. Našo, kakve su slike! One su oduševljene fotografijama, a dali su iskreno svojim Hoćeš da gledaš šta od većine police, može? Tu se ne bi slikala i da ne bi I verujemo da će se... se u kugaće i ne pojma šta. A na kraju se to radi. I moje srce što nema ce... Da, ponosna sam na sebe zbog fotografija i ne vidim razlog zašto ne bi bila. Veliki uspeh. Koja ti ima Hvala, neki bre, uzor? sve. Adriana Lima, zato što je mnogo lepa devojka, uspela u životu, udala se za košarkaša, oni su mi uvek bili omiljeni sve. Jako mi se dopadaju Dejanine slike za Maksim i ne izgleda uopšte kod ima 18 Odemo, godina. samo. Nalo, đuvu. Veselja, vedmi. Ude kosta. Košulja, Dani. Ova je isto dobra. Da. Ali prirodna je nekako, ne znam, dobra je. Ova mi se onako malo A, manje sad. sviđa. Dosta mi se nekako mi je, Malo bre. ne znam, velika. E pa velika emocija za sve. Ja nisam slikala. Ma bili su meo je... Meo... Evo je i energična Hoćeš u Zio da vozi auto, može? Šta je ti, bre? Ona nije mogla da dočeka svoj red za fotografisanje. Šta je bilo? Šta je bilo što si? Bio si mi savršen napomeni. Imala sam malo Hvala za sve, hvala i ne zameri. kao što i uvek imam. Super meni. Probaj da se skoncentrišeš. Znači, na 1, 2, 3 praviš figuru. Znači, ne skačeš sve vreme i ne praviš figuru sve vreme. Da, figuru. Kad se umoriš onda. Da, figur. I onda ne možemo ništa da iskoristimo. Ja mogu da se skoristim. Bravo. Bravo, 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 bravo. Unula u skakanje i shvatila to prilično neozbiljno. Zahvaljujući njenoj neizmeroj energiji i zalaganju, dobili smo od nje ono što smo tražili. Slažem se da ne Vlajvo. i mi nisam nikad skakala. A, da, koliko- Ne znam. Ne znam koliko to danas odradilo. Opio, bjeplje. Da li je Dejana stvarno ovoliko plašljiva? Ajde, Dejana, stvarno. Neka, Ne, slobodno. čekajte logiš. Ne ostavlja takav utisak. Skak. Pazi ovako, na svake trike. Pa, zna ona, bre, ona,
facu. Ona se samo folira, znači, razumeš, ona sve zna i sad kad ti počneš da slikaš, ona najde. Sad. Ajde. Mislim da je Dejanin navodni strah i zbunjenost pred trambolinom bila čista gluma i da je opet želela da privuče pažnju na sebe. Nema razloga Ne. da se foliram i da na ovaj način prikrivam pažnju. Da je radilo u Dravilu. Pažnju. Ap. Tako je, eto. Nestao mi je Nedovoljno. čim sam stao pred aparat zato što mnogo volim Mnogo vole Demi. voli fotoaparat i fotoaparat voli mene i odmah me opustio. Stavite aparat pred Dejanu i ona zaboravlja na sve strahove i daje sve od sebe. Sad cep. Poslednja na slikanju je Kristina. Da vidimo kako će se ona snaći na trambolinu. Kako si dovela Milicu? Pa kad vidim Milicu, meni je prosto sve smešno, tako da... Ne mislim da je Kristini potrebna podrška da bi ona pozirala i tako nešto, nego jednostavno da bude veselija. Ne treba. Da, što da je nasmejem uvijek. Da li jednom top modelu treba podrška za dobro poziranje? Tako je. Tako je. Znači ja neću ići onaj da se vide gaće. Znači slobodno probaj, znači ono... Samo probaj, ajde. Tako je, Kristina ima mali problem sa stylingom. Suviše se plaši da ne otkrije ta suknja u skoku. Bez obzira što je dovela Milicu kao podršku na snimanje, mislim da joj Milica nije Jo. dobro. A mnogo... Da. Što ogrlice, ne? Gdje se da gradi? Pa si se dobro pokazala. Bravo si. A čekaj, realno najveće... Realno. Ajde, ovo sad on. Nagradu za najbolje slikanje, pa se nadam da... Ajde. To šta je, veruje? Čekaj, pogledaj. Ajde. Ne, znaš kako su. Čekaj, ko je dao najviše energije, realno? Ti si dala najviše energije. Ajde, a pogledaj sve. Ne vidiš se na slikama. Kako se ne vidi? Da vidim. O, domaća svinja, a? Letina se spopim sa nebom. Nađemo. Znanje, baš. Sam razočaran Kristinom, ona prosto bre. nikako da nauči da se Da, s novom frizurom i generalno... Da li je radilo ili je radio da... Fotografisanje sam išao sa zemljom da... Nema... problem s trgovinom, međutim, Generalno, to je dobro. odradila, ako ne fantastično čak, posao kako treba. Današnji zadatak je bio veoma zabavan vama, ali je zapravo bio vrlo ozbiljan i vrlo težak. Bilo nam je dosta teško da odlučimo koja će devojka biti proglašena za najbolju. Svaka je dala nešto svoje. I nakon dugog razmatranja odluka je pala. Iznenađujuće. Mislim da se lobiranje isplatilo. I pobednica današnjeg snimanja je Milica. Vibravice su se, Milica je Očigledno. dobro za obilazni put do Ogrlice. Evo, Beogradu. I zaista dok nisam pogledao slike. Ja ne bi pola, daj da nam, da se, da se, Se očito ti to. platio. Drago mi je zbog Milice što je dobila ogrlicu. Ogrlicu. I drago mi je zato što je Miša rekao na kraju snimanja da se dvoumio, u stvari da mu je bilo teško da odabere koja devojka je bila najbolja, zato što smo sve bile dobre danas na snimanju. Dobrodošle Gleda kad on je. Znaš si on je. Za Beogradski Fashion Week je najveći casting na našem tržištu i za nove modele je to najvažniji casting za početak njihove karijere, jer pre svega tu može da ih vidi veliki broj dizajnera. Čeka nas gore preko 100 devojaka, tako da... Hvala bre, očigledno za nameru. S obzirom da sam radila... Radila od glavile. Najprestižnija hrvatska dizajnera. Nemam tremor, znam da imam sve predispozicije koje jedna manekinka treba da posjeduje i nije me frka od konkurencije. S obzirom Sve da ste škvari. radili uspešno prošle nedelje reviju u Zagrebu na njihovom Fashion Weeku, nadam se da ćete imati uspeha i ovdje u Beogradu. Ste spremni? Spremni.
Mislim da je od svih castinga koje smo imali u toku show ovaj definitivno najvažniji.